Zove se Ružika Koračonji. Znam joj ime i prezime. Iz Renjina. Ona ima 71 godinu, nema nijednu sedu dlaku. Znaš kakva je to žena? Ona radi, ona ima u porodici, bori se i tako dalje, ali ona dobro raspoložava kad čuje na televizoru, ne znam, muzika, kolo, ona odmah igra, ona sama u kući, non stop radosna žena, vesela. To je ono što piše u Bibliji, duh žalostan suši kosti. Srce veselo deluje kao lek. Ta žena ima 71 godinu, nema nijednu sedu dlaku. Ružika Koračonji, jedna Mađarica iz Renjina. Znači, samo veselo. Znači, veselo, pozitivno radiš, živiš za nekoga, ona ima unutke, ona radi za unutke. Znači, postoje muškarci, tako da žena, ne postoji žena koja je genetski predisponirana da oćelavi. To ne postoji. Žene oćelave i osede zato što nezdravo žive. Žena može da ima 70 godina i da nema nijednu sedu dlaku. Ako živi ko ova, oni zovu baka, nije ona baka, tetka, Ružika. Znači, ako ćeš da budeš, razumeš, da imaš nijednu, da nemaš sedu dlaku, treba živiš ko Ružika. Dođi u Zrenji, javi se Ružiki i da te ona nauči kako se radi. Bašta, ovo, ono, porodica, deca, pozitivno razmišljanje. Dođeš na obuku, ne treba ti frizerski salon ni kozmetički salon. Dođeš kod žene koja ima rezultate, razumeš, prirodna kosa, boja kose. Sa 71 godinom, bato, ti to vidi. A muškarci imaju problem zato što mnogi muškarci su genetski predisponirani, tako da oni mogu da uspore sa zdravim životom opadanje kose i ono što mogu da urade, to je da koriste ljutu papriku. Mogu da kupe u apoteci, u prodavnici zdrave hrane da kupe ljutu papriku u prahu, razmute u vodi i onda da masiraju glavu, znači masaža, i ljuta paprika, može u vruću vodu ljuta paprika, znači vruće, hladno i masaža, da se ljuta paprika i masaža pokreće cirkulaciju. I onda, kada se poboljša cirkulacija na glavi, onda koren kose bolje funkcioniše, tako da mogu sa zdravim načinom života, ishrana, spavanje i tako dalje, i masaža i ljuta paprika, s kojim se maže, što ljuće to bolje da se ne opeče, da se maksimalno uspori proces opadanja kose, ali ono što je važno kod čoveka to je karakter, a ne kako ima kosu. Ako neko misli da će zbog lepe kose i bujne kose da će zbog toga žene da ga gledaju, žene prvo gledaju karakter kod muškaraca, znači može on da bude ćelav. Ako je on dobar čovjek, moralan, zna da radi posao, sve pametne devojke će da ga gledaju, bez obzira što on nema kosu, ili je proćelav, ili ovo i ono, znači, mnogi muškarci misle da će, šta će drugi da kažu, pa, šta će drugi da kažu, gledaj, prijatelju, karakter, šta će drugi da kažu, jer ona devojka koja tebe gleda zato što imaš lepu kosu, beži od nje. A ona koja te gleda zato što si dobar karakter, što si domaćin i što imaš posao, takva devojka ti treba da ti sutra bude žena. Tako da treba ljudi manje da se bave kosom, a više karakterom. Treba se bavi kosom. Zdravo se hraniš, masiraš glavu, šta je to? Odviš dnevno 15 minuta, 3 puta po 5 minuta masiraš glavu, ljuta paprika. Ali ne treba to da bude preokupacija.